Evanđelje po Mateju 26. glava. Zavera protiv Isusa, pomazanje u Vitaniji, Judina izdaja. A kada Isus svrši sve ove govore, reče svojim učenicima: Znate da je za dva dana Pasha, i Sina čovečijeg će predati da ga raspnu. Tada se skupiše prvosveštenici i narodne starešine u dvor prvosveštenika, koji se zvao Kajafa, pa se dogovoriše da Isusa na prevaru uhvate i ubiju, ali govorahu, ne o prazniku, da se narod ne pobuni. A kada je Isus bio u Vitaniji, u kući Simona Gubavog, priđe mu žena sa sudom od alavastra, punim skupocenog mira, i izliga na glavu njegovu dok je bio za trpezom. Kada to videše učenici njegovi, govoreći, čemu ova šteta? Ovo se moglo skupo prodati i dati siromasima. Ali Isus razume i reče, što pričinjavate neprijatnosti ženi? Dobro delo mi učini, jer siromahe svagda imate sa sobom, a mene nemate svagda. Kada ona, naime, izli ovo miro na moje telo, za moju sahranu to učini. Zaista vam kažem, gde god se uspropoveda ovo evanđelje po celom svetu, kazat će se i to što ona učini za sećanje na nju. Tada jedan od dvanaestorice, koji se zvao Juda Iskariotski, ode prvosveštenicima i reče, šta ćete mi dati, pa ću da vam ga izdam. A oni mu odrediše 30 srebrnika. I od tada je tražio zgodnu priliku da ga izda. Tajna večera. A prvoga dana beskvasnih hlebova pristupiše učenici Isusu govoreći, gde hoćeš da ti spremimo da jedeš Pashu? On reče, idite u grad, do toga i toga i recite mu. Učitelj kaže, moje vreme je blizu, kod tebe ću praznovati Pashu sa svojim učenicima. I učiniše učenici kako im Isus naredi, te spremiše Pashu. A kada nasta veče, ležaše za trpezom sa dvanaestoricom. I dok su jeli, reče, zaista kažem vam da će me jedan od vas izdati. I veoma ožalošćeni počeše govoriti jedan za drugim, da nisam ja, Gospode. A on odgovori i reče, koji umoči sa mnom ruku uz delu, taj će me izdati. Sin čoveči do duše ide, kao što je napisano za njega, ali teško onome čoveku koji posreduje u izdajstvu sina čovečijeg, bolje bi mu bilo da se nije rodio onaj čovek. A Juda, koji ga izdade, odgovori i reče, da nisam ja, ravi? Reče mu, ti kaza. A kada su jeli, uze Isus hleb, blagoslovi, razlomi i dade učenicima i reče, uzmite, jedite, ovo je telo moje. Tada uze čašu i zahvali, dade im i reče, pijte iz nje svi, jer ovo je moja krv saveza, koja se proleva za mnoge radi oproštenja greha. Ali vam kažem, od sada neću piti od ovoga roda čokotova do onoga dana kada ću ga s vama piti novog u carstvu Oca moga. Nagoveštaj Petrovog odricanja i molitva u Gecimaniji. I pošto su otpojali hvalu, iziđoše na Maslinsku goru. Tada im reče Isus, svi ćete se vi sablazniti o mene ove noći, jer je napisano, udarit ću pastira, pa će se razbeći ovce od stada. A posle svoga uskrsa otići ću pred vama u Galileju.
Tada Petar odgovori i reče mu, ako se i svi sablazne od tebe, ja se nikada neću sablazniti. Reče mu Isus, zaista ti kažem da ćeš me se tri puta odreći ove noći preno što zapeva petao. Reče mu Petar, i ako treba da umrem s tobom, neću se tebe odreći. Tako rekoše i svi učenici. Tada dođe Isus s njima na mesto koje se zove Gecimanija i reče učenicima, sedite tu dok ja odem onamo i pomolim se. I odvede Petra i dvojicu Zevedejevih sinova, te poče tužiti i plašiti se. Tada im reče, pretužna je moja duša do smrti, ostanite ovde i bdite sa mnom. I otide malo dalje i pade na svoje lice, moleći se i govoreći, Oče moj, ako je moguće, neka me mimo iđe ova čaša, ali ne kako ja hoću, nego kako ti. I dođe učenicima i nađe ih gde spavaju, pa reče Petru, tako ne mogoste ni jedan čas probdeti sa mnom. Bdite i molite se da ne dođete u iskušenje. Duh je srčan, ali je telo slabo. Opet po drugi put ode i pomoli se, govoreći, Oče moj, ako ne može da me mimoiđe ova čaša da je ne pijem, neka bude tvoja volja. I došavši opet ih nađe gde spavaju, jer im oči behu otežale. I ostavi ih opet. Otišavši, pomoli se po treći put i izgovori ponovu iste reči. Tada dođe učenicima i reče, spavate samo i počivate. Evo približio se čas i sina čovečijeg predaju u ruke grešnika. Ustanite, hajdemo. Evo, približio se moj izdajnik. I dok je on još govorio, gle Juda, jedan od dvanaestorice, dođe i s njim mnogi ljudi sa mačevima i batinama, poslani od prvosveštenika i narodnih starešina, a izdajnik njegov dade im znak govoreći, koga poljubim, taj je, držite ga. I odmah prišavši Isusu reče, zdravo ravi i poljubi ga. A Isus mu reče, prijatelju, zašto si došao? Tada pristupiše, staviše ruke na Isusa i uhvatiše ga. I gle, jedan iz Isusovog društva pruži ruku i suka svoj mač i udari prvosveštenikovog slugu, te mu odseče uho. Tada mu reče Isus, vrati svoj mač na njegovo mesto, jer svi koji se maše za mač od mača će poginuti. Ili misliš da ne mogu da zamolim svoga oca, pa će mi odmah poslati više od 12 legija anđela? Kako bi se onda ispunila pisma da tako treba da bude? Onoga časa, reče Isus svetini, iziđoste kao na razbojnika sa mačevima i batinama da me uhvatite. Svakodnevno sam sedeo u hramu i učio i niste me uhvatili. Ali sve se ovo dogodilo da se ispune proročka pisma. Tada ga svi učenici ostaviše i pobegoše. Isus pred Sinedrionom, Petrovo odricanje. A oni što uhvatiše Isusa, odvedoše ga prvosvešteniku Kajafi, gde se okupiše književnici i starešine. A Petar iđaše za njim izdaleka sve do prvosveštenikova dvora i ušavši unutra, seđaše sa slugama da vidi kraj. A prvosveštenici i sav Sinedrion tražahu lažno svedočanstvo protiv Isusa da ga pogube. I ne nađoše, iako mnogi lažni svedoci dođoše. Nazad pristupiše dvojica i rekoše, ovaj reče, mogu da razrušim hram Božji i da ga za tri dana sagradim. Tada usta prvosveštenik i reče mu,
ništa ne odgovaraš što ovi svedoče protiv tebe? A Isus je ćutao. I prvosveštenik mu reče, zaklinjem te Bogom živim da nam kažeš, jesi li ti Hristos, Sin Božji? Reče mu Isus, ti kaza, ali vam kažem, od sada ćete vidjeti Sina čovečega gde sedi s desne strane sile i dolazi na nebeskim oblacima. Tada prvosveštenik razdra svoje haljine govoreći, pohulio je na Boga, šta nam još trebaju svedoci? Eto, sad čuste hulu, šta mislite? A oni odgovoriše i rekoše, zaslužio je smrt. Tada mu pljunuše u lice i udariše ga po glavi, a drugi po obrazu govoreći, proreci nam, Hriste, ko te udari? A Petar je sedeo napolju u dvorištu i priđe mu jedna sluškinja govoreći, i ti si bio sa Isusom Galilejcem. Ali on odreče pred svima govoreći, ne znam šta govoriš. A kada iziđe u predvorje, vide ga druga i reče onima što behu onde, ovaj beše s Isusom Nazarićaninom. I opet odreče u zakletvu, ne znam toga čoveka. Malo posle priđoše oni što su stajali i rekoše Petru, zaista si i ti od njih, jer te i govor tvoj odaje. Tada se poče proklinjati i kleti, ne znam tog čoveka. I odmah zapeva Petao. I seti se Petar Isusove reči što je rekao, preno što Petao zapeva, tri puta ćeš me se odreći. I izišavši napolje, zaplaka gorko.